pratim upute svoga stožera i sve što kaže Svjetska zdravstvena organizacija. No pogledam ja taj dnevnik, ali meni je moja baka rekla luka, čvaraka i slanina. Šprajc je rekao da ako ne nosi masku da će dobiti kaznu, pa evo nosi. Pa, ja vjerujem svojem stožeru, a trebali biste i vi. Ostanite doma. Znate vi šta, pročitala sam ja o tome na Fejsu i sve vam je to manipulacija. Mene da neko zatvori doma, ajde da mi je to vidjeti. Ja sam spremna, bit ću u prvim redovima. Jedva čekam. Pa ne znam vam, ja čula sam ja da nas oni sve hoće čipirat ili dijete autizam da mi dobije, ne znam što je gore. Doktorica mi je rekla, tebe su već boli protiv tetanusa, više ti ne treba.